na dole, na drive i možeš to... Pa ništa, Gold je rekao kao da ga ne cepam, ali me nešto puca kurac. Opa, kako povuko jebem ti. Ništa, idemo sad da se provozamo malo, da ga probamo, a? Sad ćemo da vidimo. On kaže, ako krene da kuva, nećemo više da se... Neće udariti valjda. Zadnja vuče mi auto, alo, nemoj udariti. Lepo vuče bre. Nije loš. Dobro, polako, ajde. Ovo, vrati, lepo vuče, mogu reći. Ček. Sad ćemo da vidimo. Ajmo ljudi polako da upalimo Teslu, mislim napravili smo foru, ovo ljudi nije Tesla od Marka Jacka, nego od brata Marka Filipovića, ali hvala svakako puno što si mi dao, ljudi. Hvala ti puno što si mi dao auto i kako to da si kupio auto, bro, za skoro 40.000 evra, mislim, ne znam. Pa, vrlo lagano pobedio sam u box met. Bre, dobro vuče jevem ti. Jel možda mi uključiš sport?